Ovo su prostorije Saveza studenata. Zahtevi naše liste nisu prihvaćeni. Sinoć mi smo im dali rok do ponoći, ništa nije prihvaćeno, lista nam nije odobrena, zapisnik nije validan, Aleksandar Gajić nije smenjen iz izborne komisije. Mi smo ovde, blokiramo ulaz u Savez fakulteta koji je sve ovo zakuvao, koji sam organizuje izbore, sprovodi. Koliko znamo, u Savezu nema nikoga? U Savezu trenutno nema nikoga, oni bi trebali da su tu od 11, nema nikoga trenutno, ali ako dođu mi im nećemo dati da uđu u prostorije Saveza jer ne rade svoj posao kako treba i samo delegitimišu studente, dele ih i ne bave se studentskim pitanjima uopšte.